да зайдем овде и да вам кажем, ово што ќе сад да вам кажем, нисам могла да зайдем, нисам имала снагу да вас погледам. Јер кад сте ви рекли да и ви не одустаете, да и ви не идете кучи, док ми не одемо, ја сам стварно колабирала тотално. Тако да знате, да смо сви још заедно и све док се држимо заедно, нешто ќемо да избоксуем. Хвала вам још једном јасно.